Bundu se sedaj bilo dve jasno. Bundu se sedaj bilo. Da, jaz pa nisem videl moje reakcije za tebe, brate. Dobro, brate moj, dobro. Alo. Ej, Milane. Svaka čast. Čekaj, nisam ti služili. Hvala. Milane, še. Znači, znaš ti koliko košta to? 2000 evra košta ova bunda. Koliko? Slavi ti je čestitam, bio si to. Ajde, odmaj u bunda. Topi bunda. Vas je dobra. E, to je zarađena. E, pa jeste, pa da man. E, to je zakačio. Prelane, to ti stoji. Dobre, vijemo. Ja ne, to je malo što kuro. Dobre, ali si ti normalan. Dobro, malo nešto da me da. Zde, ovako, da vidi, ona, ona. Da vidi, ovako, ima da se vrati. Da. Very good. Zajedno, stvarno ste u toga.